Sa zadovoljstvom mogu da kažem da smo uskladili skoro 80% plana, idejnog rešenja ovoga plana. Ostalo je 20% detalja na kojima će arhitekte raditi sa naše i sa njihove strane, kako bi što skorije vreme imali celokupan master plan usaglašen i nadam se i usvojen. S naše strane nas očekuje da u što kraćem vremenskom periodu osnovimo preduzeće Beograd na vodi, kako bi uneli ovu zemlju koja je predmet daljeg razvoja i da započnemo proces eksproprijacije zemljišta koje nije u vlasništvu Republike Srbije i da jednostavno paralelno sa tim pripremimo planska dokumenta tako da prvu fazu razvoja ovog projekta možemo da započnemo već krajem godine. Ovaj projekat je izuzetno značajan ne samo za grad Beograd nego i za Republiku Srbiju. Ovaj projekat znači oporavak građevinske industrije. U ovom trenutku razmišljamo o 1,5 milion kvadrata što stambenog što poslovnog prostora. Dakle, to je projekat koji može pokrene građevinsku industriju, samim tim i celu privredu Republike Srbije, a mnogo naravno znači i za samu promociju grada Beograda i Srbije, kada znate da je prvo gospodin Alabra došao, da je ovo njegov projekat i kada krenemo u promociju ovog projekta, način na koji planiramo, to je ne samo u regionu, nego da ga promovišemo u celom svetu.